Veliki selam i pozdrav, dragi moji gledatelji. Evo, danas se nalazimo kod Šemsi. Došao sam da je obiđem. Danas smo se čuli. Kaže, nisam dobro, nešto me noge boli. Evo, ja sam došao da te obiđem. Šemsa, selam ali. Pa gdje si ti meni? Kako si mi? Evo, dobro je, mašala. Nismo se odavno čuli. Nismo, ja. Jelde? Pa šta mi radiš, kako si nam? Pa eto, noge me boli, eto. Oči sam dobro, oko mi je dobro, ovo iduće godine, nadam se, neće. Aha, kazala si mi da te noge nešto ti natječu. Ja natječu mi noge, spet. Pa šta je se desilo, znaš očeg i šta? Ne znam, ja vidim, evo, vidim baš. Evo, imala majka kako, zno, ne merem gurati. Isla doktor, vidja, ne mogu vrućina, nema ni autobusa, dok ne zna, neće ni u školu. Ja. Šta ima još inače? Kako? Sve eto, zdravlje? Eto, šećer se povisi i smanji, eto. Aha. Ideš u doktoru, ideš kako? Odim za očnu, odim onoj za šećer, odim za živce, duđi. Mm-hmm. Eto, nema do podne autobusa, uđi rano, hajde, podne nema te kući. Izdavera se u putu i čekajući, eto. Kako vrelinu ovu podnosiš, ovu toplinu i guši, teško, vidim. Teško, se pada se blisajući. Ano, malo kosio, eto, trovo, malo sam ograbila. Vidi malo kuk će ti, malo kosila si. Hoćeš malo da nas provedeš, da vidimo šta ima, kako? Pa ću. Kako je, Anel, ti, kako, jel dobro? Ma nije dobro, rodi. Baba plota. Aha. Ovo je vam, evo da pokažem našim gledateljima. Ovo je vam tvoje, jel da je? Sve, višu vam. Aha. Evo vidim blokove ovdje, šta je ovo? Ja ovo... mi sam renovirat gos prat, što mogu ne, što ne mogu ne, što je. Aha. Eto tako, dok ne more da se dođe, kad ne mene, ne mene. Ovo si vam, jel da, ovo je... kosili ste, jel tako? Ja. Malo da se očisti. Ne ljubi. Aha. Ne mere se vruće. Vruće, jes, baš. Bazio je dva dana kosio, Boga. Čisti, ja sređim. Ja. Šemsa, jel ti ovo štala što si prije držala stoku? Ja, ovce, koze, kravu, konja. Ne ima sad ništa. Dozno. Pa bi li imala volju kad ozdraviš, ako Bog da ti makar nešto? Pa bi. Kravice i nešto. Bi, ako bi ozdravila, dovolj možda ću ozdraviti. Jel de? Neću nikad. Ne može se, jel de? Da. Ne me. A šta ćeš? Sve teži, teži, izgodno, neugodno. Sve sam mislila da će biti nekog ulakšanja. Ne ima, Boga mi ne mere. Svako bi volio da je moćniji, da je zdraviji, da je pokritan, da je. A ne mere. Tamo mi jedno pruđe i drugo dođe. Jedno pruđe i drugo dođe. Ja. Vidim, imaš baštu, ovo je, jel puno, ti smo sve sijala prije, jel tako? Sijala sam, Boga. Sijali smo ja i Ana, su bili sa ovim, sijali u njih voza od početka, mam do kraja, žito sijali, komiri, i kopali, mali konja, koze. Sve posijemo ručno, okopamo ručno, okopamo ručno, sve, smo bili sa ovim. Sad i ovo ne mogu, ne mere, nije provoditi. Para, pa krava, bez bijedi, šta, ali nema. Pa bit će ako Bog da, hajde. Ne more, i on slabo zarađuje. Ne more ufati pod krv. Sve, nek ne kisni na. Pa kisni je li ovaj odozgur, kisni, jel da? Kisni još. Staro sve. Ajmo, malo nam je vruće da te ne zadržavimo na suncu. Vidim, znojiš se puno. Hajde, bujdom, bujdom. Drago mi da sam te vidio, Šemsa. I meni je drago, Boga mi sam ovo svidjela. Ono, drago mi što mi dođete. Mi smo se nekako sad zbližili kod da smo rod, jel tako? Jesmo, vamo. Ha? Ja. Zvala bi ovo, ali nisam imala kredita, nemam kredita, reko nazvala. Možda ste i na terenu djerala sa metom, reko znao da je svakom potrebno. Kad uđete, dobro došli svakom, koje god obiđete s mabakom nekom. Jes. S nekim paru, s nekom milosti, s nekom.
srećan, dobri. Čim si nas nazvala i kazan, ono, mi se vi često čujemo, jel tako, ono, evo, jutro smo se čuli, kažeš, noge su ti počele natjecat, da ti nije dobro, evo, ja sam odmah došao, odvojio sam vrijeme da te obiđem, evo, da napravimo priču, da malo snimimo, da malo raj pokažemo. I pisali su gledatelji, Edo, kako nam je Šemsa, čuješ se sa njom? Hvala da su zdravi, živi, sretni. Et, pita raja za tebe uvijek, ono, vidjeli su, prepoznali su dobru osobu, poštenu, borac veliki, Šemsa. Hvala da su zdravi, živi, sretni. Šta ću pitaju, pitala bio za njom da mogu. Samo mogu im posalamite. I pozdrav. Ja. Puno te ljudi gleda iz cijelog svijeta, Šemsa. Hvala. Hoćemo malo u kuću, pošto je jako vruće, toplo je. Hajmo da malo sjedimo tam, pa ćemo malo snimiti. Evo vidimo ovdje, Šemsa. Imaš li drva? Vidim, ima dobro je. Imao za sad. Vidjet ću, moram još kupiti, gdje ćemo još pisati. Ovo je stiropol, šta je ovo? Jel, hvala, ovo... da ne pričam, jel vidi, da opijete u stranu. Da se moj, da ne bude da ja hladan. Da bude toplije. Ja, pa neka, lijepo, neka, Boga mi. Jer znamo, ja kad se sjetim, sjećaš li se onoga prvog videa kad smo se tek upoznali? Ono neću nikad zaboraviti. A i ti kažeš, Edo, nikad ti to neću zaboraviti. Neću, ja Boža saču. Jel da? Ja kažem, hvala na uradu. Ali opet da nije tebe, opet narod ne bi znao za, ono, za situaciju šta i kako dok ne vidi. Da. Baš su mene na stanici pitali, jel baš mu istina ako me je prepoznao dom u kaću? Bijel mu baš istina što objavljuju i rekao, jes Boga mi. Sve istina što god, ono, pričaju koja god snime istina. Ništa nije važno, ne mere se rekao, važno ne snimite. Šemsa, mi smo tebe, onaj, evo, čekaj, onaj, prepoznali smo i Raja i te, svi su skočili u pomoć kad nisi jela, kad ti bilo hladno. Ono je stvarno bilo katastrofa. I evo, hvala Bogu, od onoga videa, i snimili smo još par videa, ali tako? Yes. Da je se situacija, što bi rekli, iz temelja promijenila. Yeah. Nisi viš gladna, jel tako? Imaš li hrane sad za sam? Imaš. Dobro. Onaj, nije ti viš hladno, evo, fino, čisto ti je sređeno, jel tako? Yes. Samo još ako bude da bi zdravlja. Zdravlja, ja. Ne mere se rada ako se nema zdravlja. A ne mere, Boga mi troši se i pare, ono, non stop doktoru, hajde, hajde za oko, hajde kupi kopi, hajde kupi, ono, jel da, kupi, ono, viško. Ono, rekao sam, za oče moraš kupo. Jesu skupe? Po 90 ma. A ti tu nemaš ti para toliko da... Ovo, raskutim se neko, ono, kad mu kupi. Šta ćemo? Valja se bodi što bi rekao. Dobar sam osobni trožit, sramota. Jest. Bićeš ti nama dobro. Ja. Hajmo malo u kuću da sjedimo pa ćemo tamo još malo porazgovarati. Evo Šemsa, došli smo malo u kuću. Ovdje je malo ovaj, svježije, bolje neg napolju. Jest. Onaj, hladnije, hladovina što bi rekli. Evo baš ti evo gledam, lijepo ti je, čisto ti je, uredno, svaka čast. Nema više one vlage što je bilo nekad, jel da? I hvala opet, evo, po bezbroj puta. Reći sad, znam te, tepe, opet sad će neka stigni, ne mere još to što Joj. A vidim ja, nate, ti se puno znojiš, Šemsa, puno se znojiš, evo dok sjedimo, lije znoj sad tebe. Joj, ne vrem piti razok. Čuj. Evo, i živce udaramo i nije nikako dobro. Govorila mi ti, promijeni terapiju, šta će mi ja terapiju, nate, mi podošće ovci, ne vrem, joj, neće mi ja terapiju. Ne mora, sam to još gori. Radno jaču, kasnije ne mereš ustati. Ne mereš se krijeta, sam ti se droži hrana da jediš.
Pa se bojiš, ma neće, ne bude šta bude. Aj dobro, nije, mora izdržati. Evo vidim, onaj Šemsa, puno to na tebe utiče. Ja. Šta si svašta predeverala kroz život? Pa evo. I psihički, evo i fizički, ja. I, jel da je? Da je zgodno, nije, ali... Dijete si izgubila, ja. Svoje. Ja. I tu je te puno potreslo, ja, jel da je? I danas da oni. Sa njom ga, svašta. Probudim se, ne ima ga. Znam, oh, rekao što mi je došlo na sana. Znam da mi je... Ali eto, dođe na sana. 11. godine. Kako je stradao? Ja. Da nije bukno, ja. Da nije nikom se desilo ništa. Evo za gledatelje Šemsa, onaj, samo još da, ukratko da kažemo. On je se, jel tako, šta je se, on je se objesio, jel tako? Objesio se, ja. Ne znaš razlog zbog ne, čega, kako, niko? Ne znam, hoće. Znam da si mi to govorila, ja. U videu. Hoće, znači, sam otišao sam. Ja. Na stradu, s kim. Kako je, šta je, niko ništa. I nikad nisi znala? Nikad. Do dana današnjeg, šta je se? Ni on, ni Anel, ni otac. Ni. Niko? Ja. Jaj. Otac je oženio, živi s drugom ženom, mm-hmm. Ovat. Mm-hmm. Ovi dolazi svake subote, svake nedelje, kako kad odmora, mm-hmm. Dođi. Ljudi je sa ženom, ode. Ja. Ura na posao. De mi, dobro. De mi kao rešem se, onaj, šta ti je s mokom, kad ćeš? Njega... U avgustu iduće godine, samo ne znam datuma. Aha. Piše, ali sam zaboravila. Kad dođeš drugi put, pročitat ću. Ja. Jel ti sad bolje sad ovo što si radila, jel bolje vidiš sad? Jer sam ne smijem na sunce. Jako je sunce, ja. Za mene jako, ja. Kamali za ja. Tebe. Rekao sam i da ne smijem na sunce. Onaj, glavno bolje sad vidiš nego što je bilo, vidi nema ti, ja. On bar bijelila, nema ti onaj. Ja, jest lakše, jest bolje. Na teče nekad. Da se promjena vremena Srbiji. Jaj. Ja. Za Srbiji, a ovdje sad će se promijeniti vreme, ili će biti sunca je više, ili će biti oblačno, ili kiša, ili nešto, ili vjetar, ili za Srbiji. Mm-hmm. A bit ćeš ti nao samo ja. Dobro, samo tu je malo brine me sad. A dobro, nek se vidi, pa... Ja. Samo me brine Šemsa sad, što vidim puno se znojiš, evo i noge ti natječu ja. Nekak... I ja zabrigao sam i noge, a kad ne mreš na noge, ne mreš ništa. Ne možeš ništa, jel da? Ja. A nisi, tu, nisi prije tu osjetila nije, da te... Nije, Boga mi nikako bilo. Evo prije jedna dva mjeseca. Od... Počelo se pojavljiva ja. Tu? Ja. Otok, jel? Ja, ja. Prije dva mjeseca. Mm-hmm. Nije zato što im zjem iz vodik svi čevati, pijem, ono neće, ono šta pijem, ono rodim doktor, ne znam. Ma ja dok ti oni ne kazu šta je. Treba je, moraš, treko onaj, valja... Ulo sam 15, to da im jedan da uđem. Kako, za prijevoz, kako? Nikako, nema deđu, djeca u školu, ne. Ima ulo sam, ujutro. I u jedan od ozim iz Lukavca. Nema prije. Znači, da on moraš odrediti da dodeš? Ja. I valja biti u Lukavca. Do sada. Kuća uđa, te uđa. Po ovoj vrelini, po suncu ja. I... Ja. Sjetim stanice, ukući se kvitma se reći. A baš ti je teško. Ja. Baš ti je teško. I vidim na tebe. Ja. Na licu vidim umor veliki, da je te tu iscrpilo malo. Vidim, jer znojiš se, mnogo se znojiš, mm-hmm. Šemsa. Tačno. Evo i na večer kažeš, kad isto spavaš, jel da ne možeš da spavaš? O, takvi peški prinesem sebi, pa se mrišim peški. Nema da je gotovo. Upala tri ujutru ustane, otvori mesko vrota, da bez roku, da se nijako mora, da nijako, nijako ništa. Mm-hmm. I sjedim došli, dosjedim se vrati, moram šta mi ću ući. Da je lako, divio, valja. A valja se boriti? Ja. Valja se bori Šemsa. Sve gde mi kao Šemsa, ideš i sve krvi, kako, odim šta? Odim sve krvi, nije mi dobro sve krvi. Šta je? Možeš... Nije paljke se ovaj... Trese se sve... Sve jedno, kako se rekli, osteopoza.
Sad te dvije bolesti što se treza, što ne mora voda, što se ne rekao jedan što. Eto, odim, budim, pomognim nekad nešto. Sad je nek može, ništa ne mogu. Ne mora boli ima. Koliko ona ima godina? 77. Džaba, eto vidiš, valja, vidiš opet ti odeš, pomogneš joj, a vidiš i tebe, sve ko najboli te i teško ti, a vidiš opet hoćeš da učiniš dobro djelo i da otvoriš vrata. Svaka ti čast. Niko danas nikog ne obilazi, niko nikom ne ide. Niko iz sela ne dolazi. Čuj. Niko. Veri sa lovoku, niko nije došao. Niko ti nije vrata otvorio. Samo prolaz, ako neko vidi, Jesse, kako si, to je sve dobro, kako ste. A nažalost, tako je svagdje, evo, gdje god dođem, odem, svi se tako jadimo, jedni na drugi. I kažemo, što nam je, kaže ova vrelina, što nam je vrućo, što nam vode nestaju. Upravo zbog ovo što smo izgubili ljuskus, niko nikom ne ide, Šemsa. Šemsa, pamtiš li prijašnje vrijeme, kako je se, ili bolje nikad se prije? Nikad mi kuća nije bila prozna. Oba dvije sobe pune, i ovo, i ne znam tako. Narod dolazio, družili se. Ja, u ratu, posle rata, posle, sad nešto. Se sve raziđe, nigdje nikog nije. Povazam s vama, osunuć s vama. Nema nikoga. A šta ćeš? Samo vidim, fino ti je, čisto ti je, evo, malo ću ovako da okrenim kameru prema kuhinji. Nek vidi Raja kako ti to uredno držiš, čisto. Svaka čast, Šemsa. Hvala. Svaka čast, zaslužila si, vjeruj da si zaslužila. I Raja je to prepoznala. I zato smo ti, što rekao naj, svi smo ti pomogli. Hvala. I hvala svima opet da kažem, još jedan put. Kogod je učestvovao u ovom hajru, da ga dragi Bog nagradi. Eto, šta drugo kazati? Tako će biti kasniji, jedan Bog te mi kuću kad, da mi ne kisne. Znači kuća ti kisne, jel tako gore? Kisne mi kuća. Ma vidio sam krov je haos u gore. A bit će ako Bog da, bit će. Šemsa, kaži mi onaj, jel primanja, hoće li biti uskoro, kako je? Dok dobijem onu... Njegu ili tu, kako se kaže, tu njega, jel? Ja, njega, jel. Dobijem papire, hoću dobiti odbijence, hoću dobiti, ne znam, primljena, ne znam. Ja. Vidjet ću. Znam da si kazala si ono, kad smo zimno sradili, kad smo ovdje bili, majstori. Kazala, prije sada sam počela dobivati, baš ništa. A bit će, bit će napakti, A bit će, ali eto što kažeš, baš ti je poteško ti je što kažeš, eto i nemaš, Boga. A vidiš moraš 90 maraki lijek kap su za oči. Jesu Boga. Nije to malo, valja odvojiti to, ali eto. Evo 10 maraka u zakvatu dat, valja 90 za lijekove. Valja otić po živce za lijekove, valja otić po šećera za lijekove, valja 3-4 put u mjesecu, po 10 maraka, 40 maraka u zakvatu. Jest. Gdje mi kažeš, Šemsa, kako za vodu? Imate vode? Imaš li vode? Ima, bude uvijek vode, ali slab pritisak nekad dobar, ali nije nestajalo. Nije vam nestajalo? Nije nikom. Dobro je. Ja, ima vode. Evo, čujem, narod se jadi da je jako, pošto je jaka suša, redukcija je. Ja. Pa ne znam, neko, znaš, možda ti je teško sad za vodu. Bilo bi ti, baš bi ti bilo poteško da ti nema. Zimus teško, smrzne mi vode. Ja nosim vodu, zimus. I sela. Cijevi ili smrznu? Ja. Smrzim voda, ja nosim vod zimus. Dok ne otopne sunce, ne usijem. U kupatilu tamo? U kupatilu. Znači, tolike budu u zime. Ja. A dobro, i kuća nije obložena, nije sređena. Mora, ba, blokovi su onaj... Šupli mora smrznut. Ja. Ma dobro je, samo nek imaš makar vode. Ja imam. Bilo bi ti jako teško da nemaš vode sad. Pogotovo kako bi ti sad... Eto, ne smiješ na sunce. Ne bi mogla Boga. Jel da je? Ne bi Boga mogla. Oči bi ti, bilo bi ti naporno za oko. Pa bi. Zato ne smijem ni grabiti pomerovoj sunce. Ohrabila sam eto neki dan. Ma ne ima, došlo mi bilo da me utuši. I sjedim malo na pločnik, obrišim se, rekao, hajde da uđem se. I uzim popalim, rekao, ode u kuće, mogu je izgubit ću. Mogu, daj umrijeti. To je to.
Šemsa, da si mi živa i zdrava i drago mi je da sam te vidio ponovo i da se družimo. Bit ćeš ti nama ako bude dobro, šta da kažem. Evo, imaš li, evo za kraj ćeš pozdraviti koga, poselamit. Hoću gledalce najprvo da poselam, pozdravim, hvalim, mislim, koji su pomogli ti. Koji su pomogli, dosta hvala. Sad vidim na oko. Pozdravim sestre iz Etove, njegovu djecu, eto. Sina i snavu. Da su... Bos. Zaboravila si jedina, zaboravila. Da si ti mene živa i zdrava i tako da uvijek bude osmijeh na licu. Šemsa, drago mi da sam te vidio i evo da smo podijelili malo priču sa našim gledateljima. Ljudi su ti pisali, su ja kažem opet, onaj Raja je pisala, Edine, šta je sa Šemsom, čuješ li se, kako onaj oko, evo i došao sam da snimio video, pa evo, oni će to pogledati i vidjet će sve. Eto, znači ako želite Šemsu da obiđete, da je obradujete, bujrom, ona je tu. Šemsa, da si mi živa i zdrava i vidimo se opet ako Bog da, u boljoj priči. Tu smo mi, blizu smo, nismo daleko, pa da si mi živa i zdrava. Evo ti ruke. I vidimo se opet. Yeah.